Znači, ono što sam najavila u jučerašnjem videu prezentaciji panela, znači, danas je, evo sad je... 12. I evo. Negdje 7, ja mislim da je negdje 7 sati. Tako je. Idemo na jedan, ajmo reći, izlet i nije izlet, više bi bilo kao jedna kava sa mojim, moram reći sa mojim, ne sa Gordaninim, nego sa mojim ujom, znači od moje mame brata. Idemo malo do Buzina skočit i tako da se vidimo, da vidim maloga i tako, šta drugo ljudi reći. Pritisak mi je veći. Ne? Da. E? I tako, idemo malo do Hanije, Zagrebačka županija. Malo je gore Višlje. Ali mislim da je kod Velikog polja samo završava Zagrebačka županija. Vidiš Markovo polje. Markovo polje je tamo. Ili kod Mlake, ili kod Velikog polja. Ali nema veze. Bitno je da idemo po Mališu i eto, sad ćemo mi... Mališa je bio kod Bakljeva, spavao se. Da. Trebali smo ga kao danas pokupit. To jest jučer pokupit. Jučer, da. Ali dok je ovih zaspo. Da. I prije hitio nas je, tako da nismo uspjeli ništa. Eto vidite, sunce me prati. Dobro. Okej. Da, tako nismo uspjeli ništa napraviti jučer, ostao je kod bake prespavljivo i sad idemo po njega. Jeste. I s njim danas idemo na da. Ovo pravosudna policija. Došli su po nekoga. Da. Da. I to ti je to. Da, idemo. Idemo. Ljudi, danas je nedjelja, danas je čist grad. Tako da pretpostavljam da će danas 268 raspalit. A zašto to kažem? Zato jer ona dionica je uvijek čista i on kad se primi tutem kamon, onda ga tako raspali da je to, da će biti vožnje autobusom samo 5 minuta. Da. Tako da, naravno, pred ispod ovoga ne idemo jer je nedjelja i zatvoreno mi je lift koji inače koristimo za Mališu. Ne da nam se ga vući po stepenicama, da ga rano jutro ne mučimo. Ali zato ćemo onda probati napraviti tako da idemo pješice. Čekaj, samo malo. Da, ićemo sedmicom ili peticom pa ćemo tamo presred 268 i to je to, tako da on, da. Eto. I eto, tako. I se predan autobus, možemo se ga posuditi. Da. I tako. Možemo. Tako da, šta drugo reći. Eto, lijepo je nedjelja. Lijep je sunčano. I sad ćemo mi tako ujak nekaj donese domaćeg, onda se moramo, Bože moj, vratiti doma i to donijeti. A ako ne, onda bi možda produžili ili na Jarun ili ne znam. Bumo vidjeli kako nam šance bude najviše. Koliko će mali biti raspoložen, ne možemo mi, dijete je to, ne možemo ga mi sili tako ne. Je, istina. Istina, jebe, istina. Mislim, lijepo je za prošet, ne kažem. Ali ako mu ova šetnja, da Buzina bude dovoljna, onda ćemo morat doma, htjeli ne htjeli. Da. Ljudjaki, morat ću malo češći, malo jače obrisat kameru, jer vidim neku bijelu nit pa ćemo to očistit. Evo ga, ljudjaki, očistili smo, tako da nas bolje vidite. Evo jedna lijepa fotkica. I tako. Znači, mislim da ova košta pa bi malo... Da. Ko sad leti na sve strane. Da. I tako. Poživo osebno. A ne podnosim nikakav gel i nikakav lak za kosu. Ma kaj ćete, ma kaj ćete. Posle srbi glava ko ja. Ma znam, da, vjerujem. I dobijem odmah prhut. A, vjerujem ti, da. A čuj.
Ne znam, valjda osjetljivu kožu ima. Hoće. I tako, ljudaki, danas smo malo, prvi put, evo Ivan ide u taj kraj. Ide s nama, ma, ajde da budemo iskreni. Ivan je dobra, dobar dečec. Dečko moj sin i eto, dobar je on. Jeste, voli sve pogledat sa sačnice, igrati i to je to. Tako da ćemo mi danas i malo drugačije odraditi stvari i eto, ne znam šta i kako budemo sve vidjeli kako to bude danas klapalo. A ako ne, eto, sutra će možda biti najvjerojatnija kombinacija na Jarun, jer mi imamo šta sutra po rasporedu, šta bi trebali raditi. Sutra je koji, sutra je klinički, nemamo ništa sutra. Normalan dan, kao svaki drugi. Onda dobro. Mislim da nemamo, samo treba što vrata, da imamo gleda. Da mislim da bi učekati kakvi li slijedi. Da. Bolje, bolje. Onda bi sutra mogli do Jaruna. Ha, mogli bi, da. Uslo se negdje oko 8 dignemo. A, 8, 9. Tako je. Tako. Da jedno 12 jedan da dođemo doma. Da baš ono ne bude malo. Ljube. Preko 5 sati vani. Je, Ljube. A kaj ti misliš da je do Jaruna jako lijepo doći? Pa znam. Imaš ti vremenski kaj do Juri. Znači, ako kreneš u 9, minimalno oko 11.30-12 na Jarunu. A, znam. E, moraš proći kroz trg, pa kroz cijelu Savsku, pa onda tamo Proračanstva i gore, to ti malo zjednice. I ako budemo išli prek Save, tamo gdje je Marija, pa malo dole niže, gle, znači. A bude mali, daš mu, poneseš mu hranu, baby easy, mlijeko i pelene i budemo neki piknik složili i zdravo. I negdje se, ako bude ovak jako sunce, pa da, pa mora zato ti kao. Negdje se u hlad složili. Pa i to ti govorim, da. Cijeli dan bili pa van. Da. Nek on puži, šta? Budemo ga snimali. Eto. Ja mogu puniti gimbal, pa ćemo malo snimat, malo. Malo ćemo se igrati s gimbalom, malo ćemo učiti na gimbal. Netko će biti s njim, netko će sa gimbalom. Ja ću biti sa gimbalom, ti budi s njim. Malo će puzati po travi, bože. I to ti je to. Aj, kak su lijepe slike kad nema ljudi. Jer pa je. Evo moja draga vježba. Blokiram semafor. A, teta kamera je gore. Je, je. Da, da. Pa ona regulira promet. Jeste. Jeste, mora regulirati. Oni koji ne kuže šta je, pa onda lupaju po... Ajde. Po gasu i onda im dođe čestitka. Pa onda ne, lupaju po ovome pa ga strgaju. Da. I onda kad je najljepši... Kad je kamera uključena, onda ovo ne regulira promet. Tako. Makar trebalo bi da slijepe, da, trebalo bi. Zbog Bože slijepi, da. Da. I slabo vidiš. Da. Tako da ono. O, to je tu. Zato i stavljeno, zato da. A je, a Bože moj. Je, je. I tako, ljudi ki moji, mi lagano se krećemo prema našoj mališi. Da. I to je to. Tako da. Eto. Trebala je moja mama ići sa ujkom na kavu, jer to je ipak njezina stvar. I to je na kraju moja mama je tak izvisila, kak izvisila, neću u javnost. Ali Bože mi. I sad, eto, sad mene se povlači s jednog kraja,
kraja grada na drugi. I svašta. A dobro. Da će Ivan napraviti čeku. Da, i to što kažeš. Moram će Ivan. Baču se koliko toliko, sad koliko je svježi zrak, to je pitanje. Ali baču se navodi se zraka. Da. Biće rano jutro, prije 7 sati, probudi me, moja mila mati. Jeste? Joj, koji nered, maliku. Ti si se ovaj sad... Utakmica. A, znam. I sad to treba... Sad to neko treba čistiti. Ko je napravio nered, to je neko on počisti. Da. Isto koji psi. Svako iza svog psa treba počistiti. I to je to. Kaj je ljubo? Kaj je bilo? Bože, kako je bolno uho. Uho? Nemoj! Da vidimo, možda ti ja mogu s kamerom vidjeti. Kaj si imala čepić u ušima? Ne. Ne. Izgledaš ko da telefoniraš. Baš lijepo izgledaš. Da, ko da telefoniraš. Da. A Bože mi. I tako, eto ljudek, i nadam se da vam se svidio, kak se zove, panel. I da ćemo, ono, da će biti bolje fotke, i slike, i sve ostalo. Mi imamo sad doma pravi studio, bok te. Da. Da. Kak' je nekompliciran daljinski bio za podesi, pa to je nevjerojatno. Ovaj, a to ti je, lijepo ćemo... Imamo studiju, da, možemo studiju otvoriti. Da. Studiju otvoriti. Je. Snimamo rastave, sprovode, vjenčanja, krstitke, rođendane, godišnjice. Pa čak bi mogli. Jeste. Ko studio Sandi. Da. E, samo što mi nismo profesionalni snimatelji. Ko mi? Pa i ja sam. Ja lijepo snimam i naplaćujemo. Ali više da za snimanje takvih stvari ti trebaš imati licencu. Ne možeš samo tak snimiti. Ha. Kao što je recimo Sandy ili nekad Melita bila. Ha. A čuj. Pa otvoriš firmu, otvoriš to, malo nadogradiš znanje i eto ga. I... Ali što bi mi bi se trebali bazirati, ako smo eko obitelj, mi bi se trebali na... snimanje takve stvari bazirati onda. Ekoloških radionica, ne znam, čišćenje mora recimo, dobro ne mora nego... Pa evo, u petak ti je dan s biljkama. Imamo pozivnicu. A, da. U petak, na agronomskom. E, pa onda ću ja malo lijepo... Sad ćemo vidjeti. Nadam se. Profesor Poja će biti i za 11. Baš bi ga volio, kažem, i vidjet. Mi smo se vidjeli od zadnjeg snimanja HRT Normalni život. Mi smo se mi vidjeli. Čekaj, se popravim rukav malo. Eto me. I tako, već, da, kažem, nismo se već vidjeli. Petak idemo na Agronomski fakultet. Jeste. Pa će isto biti pokraćeno snimanjem. Vidjet ćemo. Ma oči, sviće ti. Ma, kaj ne bi smijeli snimati. Metneš mobitel na kolica, digneš ga malo mrvicu i to ti to. I, dobro, ovaj. I to ti... Možda ću malo porazgovarati sa tim prostorom. A vidjet ćemo, ajde. Ono što ja planiram napraviti. Vidjet ćemo. A ja planiram imati gledice sad. Koliko je to moguće... E, on ti je velikan u tome. On ti je velikan. Kažem, on je bio prisutan na nekim našim radionicama kad sam ja bio tamo i... Gle, odlična stvar.
tako da ono, on ti je što se tiče tih tvojih gredica i to odlična stvar za to što bi ti htjela. Ti je tak dobar čovjek, tak dobar stručnjak, učitao sadnji, pa o je, ali kaj, svetvio, verbi je, o tome. Je. Tako da, eto. Je. Tako da, ono. Tako da bi možda ja gredicu imala. Pa imat ćemo. Pa danas, sutra, ako bi se negdje preselili gdje ima vrt, da, to presadila lijepo da u vrt. Je. Jer ovo je ubitačno moje dolje vrtovi, ono, to, ma ne, to ne dolazi u ovdje. A pogotovo još ova, pa znala bi ti otrova kako je. Šta ti? Ova kak je krenula, ja njoj ništa vjerujem. Ništa. Tak da ono, bez ljutnje. Ja u nju ne vjerujem, ni 2%. Ma, ona je... Znaš. Tako da... Vrtovi su, ma, i nisu za sadnje. A nisu, da. Jesu potpuno zapušteni. Ja. Neki dan sam išla vidjeti, ono dok je poslije onog, dok je jako puhalo, da je šta odnijelo. Nije ništa robe odnijelo, nego je... Ja ne znam šta bi za nju rekao, čovjek, ali dobro. Ali vidjela sam ono, pogledala preko ograde, ma, sve zapuštena trava zarasla, da šta kori miševi izlaze iz... Pa to će ona snosit posljedice će ona snosit. Mi ne možemo, mi imamo malo djete, imamo previše obaveza i tog svega nema. Ne mremo si još to natakarit, jer... ono, nemoguća misija. To da ja imam dijete staro 9 godina ili 8 i pitanje, kužiš, i pitanje šta, jel bi to išao raditi. Tako da ono, pitanje je veliko, ne bi se ja kažem. Da, mislim, drugačije je to dinamica. Da. Ali drugačije je kad ti radiš u timu. Kad je nas više, pa svako ide drmat po jednoj gredici, pa to dovučeš do neke. Ali ja ne volim kad mi neko zapovijeda i kad mi radi neko plan nečega, ono, to mi je nešto najgore. Ne volim to. To mi je užasno. Nešto. I da neko sa mnom upravlja i on... E pa da radiš negdje u firmi, tako ti... E pa to je drugo, to radim za novice. Ali ovo što recimo tvoja gospodična radi, džaba i da mi neko nešto za moje novce gospodari i pravi su nekim frajericima. Eto ti, tvoji dugovi. Pa znam nešto. E, izjavila je ono. A neko mora snositi dugove kuće. Dugovi kuće su i na živo i na mrtvoj osobi. Neko iza mrtve osobe to mora riješiti. To je tako. Samo kažem, ja ne bi se s tim zamarao. Ja da imam samo malo veći prostor da ovo kaj sam unesao i kupio u, i tu peć i frižider i ovo kaj smo dobili tu donaciju, da je to samo negdje staviti. Ja bih pustio da ju deložira, pa bi ona se naučila. Pa bi lijepo Milenom išla na more. A ne igraš fair ulogu. Ima, hvala Bogu, veći stan od mog i možda ne mora ga ni vidjet kroz dan. Samo zajedno da je neko patilo. Da. Ona može u svom dijelu stana biti on u svom. Da. I gotovo. I ne moraju se ni vidjeti, ni čuti, ni znat za jedno drugo. Pa tako je, to ti govorim. Kad ona izlazi ne vidjeti njega, a kad ona izlazi ne vidjeti nju. Aj dobro, gle, susjedski, odnosi se bi dobro došli. Kaže si, bok, kako si, dobro sam.
Kad bršimo. Mi polako stižemo do našeg cilja. Da, mi se tu odjavljujemo do... Da, i vidimo se dalje. U nastavku. U nastavku. A da tada uživajte i gledajte naše videe. Valjda to hoće reći, a ne znaju. Kako bi rekli? I ovaj dva kadra ćemo im staviti kad budemo radili neki video ovako tipa emotivnog sadržaja ili pozitivno kao za tvoji katolički ili nešto. Radit će se dva kadra kad mali bude puzo, pa da smo s jedne strane mi, a s druge strane on. I to možeš napraviti. Kužiš. Radit će se dva kadra kad budeš imala eko obitelj kuhnju. Kužiš. Vidiš, ovo mi je tako dobro da ja ti ne mogu opisati. Ma, stranac, ko da vam kuži. Eto, ljudeki, uzeli smo Ivana, supruga je iza mene, naravno. Zašto bi ljudi malo vodili računa o svojim automobilima kad im praktički dođe do ograde. A Ridol je uzak, a mi dalje nastavljamo putovanje prema Buzinu. I to sve. Ivan sjedi u kolicima. Da. I tako. Ljutio, nije htio u poluležeći položaj, pa sam ga posjela. Makar još nije točno, je prosjedio, je, ali još nije čvrsto da može sam. A da. Da se može sam držati. Da. A sad je dobro, sad je miran. Da sad, da počne opet trubiti, onda ću ga spustiti u poluležeći pa nek spava. Da. Trubiti, ko truba. Eto. Joj, ne znam šta, lijepo je. A kad je popodne stisne ona vrućina, pa oho, konačno se joj počeli uređivati. Pa ovo je bilo gadno. Neko će valjda i najmi taj prostor. A čovjek, plati se. Dobije 400 eura. Ja. 250 isplatimo se. Kad bi barem mi mogli se negdje tako... Ma ne mislim sad na prostor, nego kad bi se mi mogli negdje za sad izvan Zagreba odseliti, a onda kasnije... A gledaj, budemo, tražit ćemo preko... Godina. Rekao sam ti, sinoć, budemo preko YouTube-a, ćemo složit nekakav video, pisat ćemo cijelu moguću situaciju i reći da tražimo agenciju koja bi to odradila i zdravo, a ova čeca dola sama i gotovo. Reš da je to nemoguće, da smo mi sad počeli sa odvjetnikom surađivati i ovo, mislim, ne znam, meni je to... Ima dobila je gotovu kuću i sve i sad, ono, pa šta ti je problem s tim dugovima, hoće suradnju, hoće da riješimo zajedničkim stvarima, ne, da ja čovječe puno. A ja sam se mogao oglušiti i ja sam mogao reći ne. Ja ne znam, za nikakve dugove i neću sufinancirati niče. Zdravo da uđe. Biće deložak, a nek bude, šta? Da malo i to prođim, kako to izgleda. Znači. Pa mu ne može biti tako džupo. Tako da... Ideš s onim... Sada... Ti nećeš dobiti više? Evo ide tramvaj. Sad ćemo vidjeti koji. Najdje se. Da, evo ide nova. Sjednica. Kaj ti nisi u kadru ljubim? Šefe, kako smo šefe? Ja, ne znam što ću.
preko na to sve više. E, Ivane, nemoj medu izbacit van iz lica. Medo će plakati. Ovako, drži ga. Evo ga. Aha, hoćeš da ti se spusti. Tako, i spati. Da. Ja gledam, mamo i tata, ja gledam. Pa dobro, ništa nisam rekao. Samo mi se činilo kao da mu ide sunce u oči. Da. Tako. Ja gledam. Dobro, ljudaki, mi se vidimo na idući. Nastavku. Sad ćemo se malo prošetat. Znamo da je mama presvukla kad smo išli u njima. A što te je bio jutro sa punio pelenje? Pa dobro, onda znači dođemo od riku za put. Ja se mogu... Možda meni je malo radno, možda. Možemo sad pogledat. Samo toliko da provjerim da li je ovdje. Da, onda. Možemo pogledati. Pelena puna, ako nije, onda da, možemo pišenje sad. Može izdržati, to ne može. To je druga stvar, ali kakanje ne može, to je. Dobro, da. Možemo sad pogledati ako radi, ja vidim ovo. Što čisti sumnje? Pa gle, ne znam, možda radi ono prošlost. Ako rade kafići, onda radi i ona. Ako niš drugo radi, već ja moram radit. Da, i kafići sad ne vidimo tu. Tako, da. Eto, ljudi, bili smo da... Ok, mislim da možda sadilo unika. Bilo pa, evo se svirio. Da. Eto, pa sam vam htio reći. Bili smo u liniji 7 smjer. Arena Zagreb, jer nešto rade na mostu tamo, pa ne mre tramvaj za svoje običajne trase. I tako. A sad idemo... Samo provjeri da li je pelena puno ili nije. Da, sad idemo to. Mislim na veću nuždu. A dobro, da. Malo nuždu može izdržati. Ma ne treba, ima pelena, kupit će se ljude. Pa dobro, ali pelena visoko izdržljiva. A dobro, da, ali ti mora sad shvatiti da on ima i jaču mokraću i to da to probija. On ima ipak 10 mjeseci, drugo je 10, a drugo je 2 mjeseca. Tako da, ne treba se na tome štediti kad nema potrebe. Ima pelena kupičica. Rekao sam ti, što god treba Ivanu, kupit će se. Od igračke, od one igračke, od ovoga, kupit će se. Od ovih kolica, od onih kolica, tako. Ide ko taksi, kao da si na praksi. Tak da kažem. Ono se vrti čudo. Onda radi, bar vrti ako ništa prije. Tako se. Mislim da i kafići radi. Da, ne znam, smijavala se smije učenici. Ja znam da smo mi jedan put ušli. Ne znam šta je to bilo. Pa nas je teško jedva redar pustio da je ceja. Kaže, ne radi dućan. Okej, ne radi dućan, ali... WC mora. Ajde, ali brzo onda. Rekao, e sad Zihar će ti trčat tomu WC. Ne vjerujem da će, ako vidi, djeti imati. A znam ljubi, ali neko te može pustiti, a neko ti se može zainatiti. Ali sad momentalno zagotiti.
Da. To bi onako moglo biti. Onako samo kad ići na redučanje... Nema veze. Eto, vidite. Pa gulim. Eto ga, ljudeki. Gotov je naš shopping. Asi. I tuda. Ali ste mi gledali. Eto. Uvijek svježe, ma daj stvari. Jagodica, burgerica. Najslađa popica. Ja, ja. Eto Ivane, bio si sad, sad si bio i u shopping centru. Čemu radiš frku za ništa? A dobro, Bože. A takav je kakav, šta sam. A Bože. A čemu, a? Da vidimo šta nam ide. V Gorica. Na 9 minuta. Dobro. Okay, dobro. Eto ljudeki, mi se vidimo. Toliko više mi smo vidio ovako visoko klupu. Užiš, i to će ti jebo. Ljudeki, došli smo u Buzin. Makli smo se od autobusne stanice i čekamo mog vujka da dođe. Morala ti pokušavaš valjda spavati? Ja kažem, ovaj... A mi to sad počeli komentirati o bankama i o Paypalu i o svemu sačinu. Da. Baš kažem suprugu da će uskoro Paypal sve preuzeti. Pa hoće, a kaj ste mislili da neće, hoće. Ako je već sad praktički za vrijeme korone si ti imala ono... kako se to zvalo na opcija beskontaktna. I to će ti samo biti produžetak ovoga. Da. Pa i koji šta se priča o digitalnom euru. Nećeš imat papir na te ovo ono. Nećeš, oni će valjda provesti zakon takav da će sve poslovnice, sve poslovnice, sve te stvari će morat imat ovaj, te POS uređaje. Te POS uređaje. I onda će oni recimo sve pekare, sve te tobako, to da će ti imat te uređaje. I ti ćeš doći tamo i samo ćeš... Da, i nećeš više morat biti banku, nećeš imat da. Paypal i Paypalom sve. Zapravo direktno preko njihove stranice službene. Da. Napravit ćeš ti ovaj račun, zahtjev za račun i dat... Makar ja nemam, ja mislim da čak će PayPal imati onu stvar da ćeš ti moć recimo... Da ćeš ti moć recimo imat PayPal i samo promjenjivat te kodove i te šifre i te... Da neće, da će to biti jedan račun i samo ko u... Kao u Kekspeju, ono, aha, promijenio sam račun, obrišiš staru karticu, baciš novu i dereš se dana. Idem da idem. Idem tu pa ću se malo uvući da baš nisam na toj... Da nisam baš na toj... A ću tamo malo stati kod onog parkinga u Vladine, ne ide. Tak da kažem ti. Sve te banke će biti ono... Zapravo polako ukinute. Da. Neće biti ukinute. Neće biti skroz ukinute. Za one koje se neće moći naviknuti, ali mora na silu će ih naviknuti na to. Lako. Sad već polako privikavaju i često recimo ove... Kad gledamo recimo nekakvu njihovu prezentaciju, onda kažu pomoću Paypala platite, ne znam. Zato jer je on malo evropski. Makar ne mora biti.
Nema ga biti, kažem. Ne trebate unositi nikakve kodove, samo uplatite, stisnite PayPal plaćanje i uplatite na i dobijete po niskoj cijeni, ne znam, mislim Windows ili nešto. Obično Windows se reklamiraju. Joj, to je bilo s tim problemima, tim Windowsima. To je koštalo prije par godina, kažem ti, 1000 kuna. Ja, ne, CD samo s Windowsima. Kao nije CD toliko košto, ali koštalo licenca. Ja trljam oke. Nisi pava, ja bi pava ne vidim. Užiš. Zatiš ti auto, ne vidim što. Ja znam. Mirnije nego kod mene. Nedelja. Dobro, to su sad trgovački. Na sveti to. Čak bi više voljela biti i tu nego u... Reku ti jedna je vjerojatno bila sada. Ja mislim da oni idu isto. Ovoga... I ovaj brak ide za sise. Hoćemo mi preko polako. Kažem, to ti je ono. I onda kad ti neko nešto kaže, to je to. Ne. A to ti je, ali gledaj, to ti je. Pa digitalni euro, pa bitcoin, pa ovo, pa ono. Pa kažem ti, ono kad smo se mi prebacivali, sjećam se kad smo se mi prebacivali od, recimo, iz marke na euro. Prvo je euro počeo drapat po marki. I ok, on ajde, štima to sve i to je ok. Ali recimo, i ono, bilo mi čudno, ono, nije 100 maraka, negdje 100 eura, ok, ajde, ono. To mi onda, ono, s mjesecima mi je to super bilo, leglo mi je, kužiš, ali ti, ovaj, ima tu vlas. A recimo, onda kad se ono počelo se pričat o, ne znam, tipa, euro da će početi mijat kunu, još znam da sam ja rekao, ma daj, stvarno, ono. Tu ćemo stati u placu, kad dosta ti vidimo, ajde da se vas dvoje ulaze. Uš, tak da. Da, tak da. Buci, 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 da, tako to. Pogledajte mi ljudi, bok! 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 Ma pusti me mama, hoću spavat. Da. Sad ćeš spavat kad ujko dođe. Onda spava i mila lala ko hoćeš. Tak, tak da ono, kažem. Ne znam. Živac ti je jedno i onda kad te neko počne drapat po nekakvim stvarima, ono... Znaš, nisam, kažem ti. Neki ti... A, tu su zavukli. Kužiš, i onda kad te neko počne drapat po stvarima, znaš, ovo... Meni je najgore što, recimo, mene ljudi nagovaraju na neke stvari, ono. Ne da ti ideš sam, aha. Mene zanima, recimo, aplikacija Zagrebačke banke, nebitno koje banke, Zagrebačke, zato što imam otvoren račun u toj banci. Ili, na primjer, danas, sutra PayPal to zanima, da. Odješ na stranicu, ono, proučiš ne, nego ti svega. Dođe, nego dođe oni s ti, ono, tipa, to se sad uvodi i jamo, isto ko i ovi. Okej, okay, meni je IMG, ono, bilo kao IMG, malo sam se zezio na taj račun, ono, je, dalje, da, ne, kužiš? Oni su uveli jednog, oj bi sad, ono, tebi dobro, tebi nije dobro, ne. Makar i JMG se dao iskoristiti, ali bože moj. Dobro, jedinstveni matični broj građana, okej, okay, ono, bilo je to kad si, ali pisalo se JMG, znači skraćenicama i broj, a ovo ti je kaj, samo tri slova, ono, oj bi. Tak da... Ne znam šta bi čovjek rekao, ali bože moj, to je. Ali kažem, meni kad neko dođe i nadmeće mi nešto, a ne želimo to ulazit, ono, koji za vrijeme korone. Meni mama da 200 kuna da joj kupim hranu, oni su se svi, ono, oglušili i metnuli su kontaktno plaćanje.
A još znam kad je meni mama pričala, znaš, dobila sam kamate ove, skinuli si mi ove, ja plaćam ove, još, ja znam stvar, da sam rekao, stara, ja i banka, dok si ti živa, ne želim čut riječ banka, ne želim riječ čut banka, ono, pa stalno neke omotnice dolazile, bog te, ko da radi u toj banci? I onda su te ovi su me jednostavno prisilili, ono. Ako nego sam pravito. Da. Baš auto si na ti kupi. Ja ću od izvima kotača, ožisko. Da. Tako. Žuja je zakon, je li tako? Ja, ja. Ma, briga me. Mene zažuju. Da. Briga me, mene zažuju. Tako je rekla doktorca, mogu sve jest, a onda ga jedu. Jedu sam. Ja potvrđujem. A kaj je tako teško? Tako da kažem. Mali? Ne znam kaj da ti kažem, tak da ono. Tu mislim da ta fiči ne rade. A ne znam da će moći. Uopće ne znam gdje je mama i onda su mi bili uopće kao malo. To je nekad bilo kad su kafić radi, a gdje ćemo stvarno kao... Ne, radi, ne znam, sjedi neko mi to. A tako je izgledalo. Ma nije, znaš šta. Kad gledaš ljudi više nemaju stvara za to kao. Svan, labud. A bože, kako je zove kafić. Frank reklamira. A dole kod pisarovine jedno desetak... ja i Bojan smo ti bili u tom kafiću pa smo vlasnika malo onak težali. Znaš li se kafić zove? Kako? Mirni raj. A dobro je, mirno je, tiho je, nema buke od daljine od prometa, od glavne ceste imaš biciklom vožnje nekih... desetak minuta je, ono. Tu i tamo prođe koja automobil, ali... Šta ćeš? Život je to. Evo drugog tu se. Tu od Zagreb Gorice imaš svakih 10 minuta. Staje. Tako me... Ljubić moj mali. Ljubić? Ljubiću moj. Oteš tatu. Ote drži. Ma. Evo, baš ide tebi. Oće tebi. Ajde si mi tata drži. Ja se smijem. Aj, smijem se. Mali smješko. Mali smješko. Da, evo ljude ki. Beba. Beba. Kako se ljudi čude, beba. Beba. A da je barem beba, nego on već. Klipan. Mala beba. Beba, bebica, beba, bebica. I beba, beba, bebo. Šta je? Tak da kažem. Što je bilo? Kaj si vidio? Da, tako. Aj, ljubici. Hej, Ivane, kaj si foka posto? Je, foka. I tu da bi. Gle, Ivane. Da. Imao sam. Da. Čurala. Aj ti suke. Određene nedelje da ne rade... Ne, a to ti je tako. Tako je malo... A je, a ko te pita? Ne, nego malo blesalo.
A ko te pita šta? Pa znam da mene niko niš ne pita. Ok, samo... u jednu ruku je to... Je dobro, ali ako neko hoće raditi, zašto? Zašto mu to uskratiti? Ako recimo neki, ne znam, recimo neki vlasnik hoće da njegovi radnici rade, zašto to uskratiti? Ne, ali ne, taj radnik kaj radi kod tog direktora ili šefa ili šta već je, kužiš, on može neće raditi. Ali kad gledaš sad šesti mjesec kad se počinje pumpat, pa ti je lovo, pa je onda jedan dan fasističke borbe, pa je ovo, pa je ono, pa imaš ti blagdana, alo, a ovi samo jedva čekaju. Pa ti padne na četvrtak, pa si ovi spoje petak. Pa ti ovo padne u srijedu, pa si spoje ovo. Pa je, pretprošle godine si se skoro, šesti mjesec se skoro nije radilo. Možda se radila svega 15 dana. Baba. A to je bi, a zubici. A zubici me bole, aj gladan sam. Ej, Ivan, a to je bilo. Ej. Ajde onda ga stavi u kolica pa ćemo početi sa radom. Ej, čekaj da ti gleda. Ej bilo. Ajde otvori zube, otvori usta. Otvori žena, kak ti je. Zubići, zubići. Nije toliko. I tako, to ti je. Ne, ništa, čovjek rekao više. Evo, vraća se airport. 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 Joj, evo ga ljudi. Ti radi, ja ću ti samo dati ovo što trebaš u... No, zapravo ne trebaš u... Boci ti je, evo ti, ovo ti je u kolicima. Boca ti je tu. Evo, sve ti je tu. Samo pazi da one bijeli čepri ne padne na pod. Manje. Evo ga, ja ga držim. Ti ga držim. Ja ga dužim. Ja ga dužim, dužim, dužim. Tamo je klupa nekakva. Idemo tamo. A tamo ti je ono na suncu, ali to ti ja mislim pametno. Ako hoćeš ići, možemo i sjest, ali to ti je pametno. Ja, Lindy da klupu nisam da postavio, ne miškam se. Da, zato da tu je parkiralište, a odmah je kafić. Da. I zato da ljudi odmah uđu u kafić i dođu. Da, ne dao Bog da se neko malo odmori. Ne dao Bog da se... Čekaj, gdje se tebi boca, Bogca? Pa boca ti tu, izvedio sam ti sve. To je u ovoj crnoj torbi samo ona boca od pola litre vode. A tu sam ti sve izvadila oko litre. A to tražim i ne mogu naći. Tako, tako, tako. Ne mogu naći. Ko je jači, taj kvači. Ljubavi, dođi u kameru da te vidim. Jesi lijepa. Buci, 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 buci. Buci, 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 da ufo me buci. Buci, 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 buci. Buć. A buć. A buć. Pazi, u čepu ti je ovaj. Ako se nije zadržao, opišu se zadrži u čepu. Tako ti meni veliš. Veliš ti meni neko. To je tak, nikad drugačije. Da. Život je tako surov. Onda kad te neko pita nešto, ono... Šta? Evo ujak zove.